Dragi prijatelji, večeras u Čudnim pričama obradit ćemo jedan događaj koji se desio 2016. godine na severu Crne Gore. I sećam se tog događaja. Sećam se zato što sam sedeo u jednom kafeu na Dedinju, gde dolaze navijači Crvene zvezde i govorili su kako je jedan njihov brat uradio nešto strašno u tom gradu na severu Crne Gore i da je posle toga usledila i policijska akcija koja se završila kobno po tog njihovog brata i da se spremaju da mu idu na sahranu. I moram slobodno reći da sam tada, kada sam čuo za taj događaj, razgovarao sa tim momcima i iz same priče saznao sam da su oni uglavnom crnogorskog porekla. Zbog toga su bili i potrešeni, znali su tog čoveka, o njemu su govorili sve najbolje i govorili su da je najviše na svetu voleo Zvezdu, svoju porodicu i Arkana. I onda sam ja pitao, dobro, zašto Arkana? Pa kaže, zato što je Arkan u jednom periodu svog života, kao što i sam znaš, braco, bio vođa zvezdinih navijača i kada su izbili sukobi, mnogi navijači su preko Arkana i otišli u neku priču koja je bila baš onako strašna. A da vidimo zapravo šta se dešavalo, ko je ovaj momak, ja ću koristiti njegovo konspirativno ime, grad odakle neću spominjati pravim imenom, reći ću njegov rodni grad. Dragan je rođen 1969. godine na severu Crne Gore. U svom gradu završio je osnovnu, a kasnije i srednju školu. I posle odsluženog vojnog roka, koji je bio u Sloveniji, vraća se za svoj rodni grad samo nakratko, jer je upravo tada u tom gradu došao jedan momak koji je njegov komšija, a planirao je samo da provede vikend i da se vrati nazad za Beograd, gde je radio kao obezbeđenje jedne diskoteke. I rekao mu je, Dragane, ti imaš sav potencijal da budeš dobar izbacivač iz tih noćnih klubova u Beogradu, dobro je plaćeno, idemo gore. Ovde je sve nekako okej kada dođeš na par dana za vikend, ali život je gore u glavnom gradu. Rečeno, učinjeno. Dragan je najviše na svetu u tom trenutku voleo Zvezdu i kada je rekao, super, barem ću da se nagledam svih zvezdinih utakmica. I tako je i bilo. Dragan je sa Zvezdom kasnije išao i u Bari da gleda onu čuvenu utakmicu kada je Zvezda osvojila kup evropskih šampiona. Sada, dok dođemo do kupa evropskih šampiona, da vidimo šta je Dragan radio u Beogradu. Prvo je radio u par diskoteka, a onda je kasnije sa tim momcima koji su radili obezbeđenje po diskotekama išao naravno na zvezdine utakmice. I tamo je bio na severnoj tribini gdje idu najvatreniji navijači. I tu se upoznao sa vođama zvezdinih navijača, a oni su ga kasnije upoznali i sa samim glavnim komandantom navijača, koji je u tom periodu bio Željko Ražnjatović Arkan. I oni su tako funkcionisali kao vojska. Dragan se posebno proslavio u onoj čuvenoj utakmici koja je po meni utakmica pakla, koja je najavila neka strašna dešavanja i koja je početak uvoda u raspad bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije. A to je čuvena utakmica između Dinama i Crvene zvezde na Maksimiru. Tu se Dragan proslavio u tuči sa Dinamovim navijačima i naravno od usta do usta to je došlo i do vođe zvezdinih navijača, odnosno do Arkana. Lično ga je kod Arkana po kazivanju odveo Šuca, a kasnije je
upoznao i Rakonjca, koji je sa severa Crne Gore i koji je u tom trenutku bio jedan od glavnih Arkanovih telohranitelja. I onda po onoj zemljačkoj liniji, ja sam od ovoga, ja sam od onoga, kako to kažu Crnogorci, ukapirali su da su svojta i Dragan je vrlo brzo napredovao u toj hijerarhiji zvezdinih navijača. Postao je vođa zvezdinih navijača na severnoj tribini, koji su poreklom sa severa Crne Gore. Znači, oni su napravili jednu svoju podgrupu u toj navijačkoj armiji Delija i išli su tako po utakmicama i navijali za Zvezdu. Sve je to funkcionisalo tako dok se igrao fudbal. Dragan je malo raduckao kao obezbeđenje po diskotekama, malo je bio na severnoj tribini, malo u gostima išao kada treba da se napravi neki spektakl, odnosno dobro navijanje. Ali ono što je interesantno, sada kada pričamo o njemu ove priče, svi će reći pa to je u pitanju neki huligan. Otprilike to tako ispadne, ali nije tako. Ljudi koji su znali Dragana iz njegovog rodnog grada kažu da je on bio jako miran u mladosti, da se nikada ni sa kim nije potukao, da prosto ne veruju da je on sada odjednom eksplodirao i da je postao baš onako žestok i pravi navijač. I taman kada su mu svi predviđali da će u Beogradu brzo da otvori možda i neki kafić, pizzeriju ili možda diskoteku, počeo je i rat. Prvo u Sloveniji, a kasnije Hrvatska i išlo se redom. A Dragan umesto na severnoj tribini, on se obreo u srpskoj dobrovoljačkoj gardi Željka Ražnjatovića Arkana. Barem tako govore svi oni koji su ga znali. I sa ovom jedinicom prošao je sva moguća ratišta gde je išla ta jedinica. U jedinici je ostao do 1995. godine. Posle Šucine pogibije nije ga zanimala, kako kaže navijačka priča, da ide na sever, da on tamo preuzima Šucino mesto, tako je rekao i Arkanu. Odlučio je da on bude vođa navijača severa Crne Gore, ali da se vraća za svoje rodno mesto. Upravo te 1995. godine nekako su se sklopila i primirja, pre svega prvo u Hrvatskoj, a kasnije i u Bosni. I jedinica nije ni išla više po tim ratištima. Neki iz jedinice su otišli u nekim drugim specijalnim jedinicama, a što se tiče Dragana, on se vraća za svoje rodno mesto na severu Crne Gore i počeo je da se bavi tamo nekim poslovima u smislu skaut za fudbal, obilazio je ceo sever Crne Gore i te talente je vrbovao da pređu za Beograd, odnosno da igraju ili za Grafičar prvo na Dedinju, a kasnije, ako su talentovani, da pređu u samu Crvenu zvezdu. I naravno, imao je podršku kod Arkana. Prvo je, znači, sve to radio za Zvezdu, a kasnije kreće da radi to za Obilić. Nikada on nije bio, recimo, navijač fudbalskog kluba Obilić i dalje je ostao veran Crvenoj zvezdi i nikada nije odlazio na Obilićeve utakmice u smislu nekog obezbeđenja ili da pravi neku koreografiju sa svojim momcima sa severa Crne Gore. To je, znači, čuvao samo za Zvezdu i po tome je bio poznat. Naravno, Arkan je tada krenuo u neku svoju priču Obilića. Sever Zvezdinog stadiona preuzeli su neki drugi momci koji su vodili navijačku armiju i Dragan je održavao dobru komunikaciju sa tim novim vođama Zvezdine navijačke armije i svi su ga znali i poznavali kao vođu navijača sa severa Crne Gore. I šta se dešava sa Draganom? Po povratku u svoje rodno mesto bio je interesantan tamošnjim devojkama. Sa nekima je počeo i da se zabavlja, a u jednu se i zaljubio. Ona se zvala Dana.
Dana je bila mlađa od njega, rođena je 1977. godine i tada kada su počeli da se zabavljaju, Dana je tek bila završila srednju školu. I ubrzo, posle završene srednje škole, ona se zapošljava u Telekomu. Znači, on je upoznaje kada ona daje pripravnički rad u Telekomu. Sada, oni 96. godine ulaze i u bračnu zajednicu. To je bila velika svadba, došlo je puno familije iz cele Crne Gore, došli su mnogi navijači Zvezde iz Beograda i to je bila, kako bih rekao, jedna lepa crveno-bela svadba. O njoj se dugo i dugo pričalo na severu Crne Gore, a posebno u Draganovom rodnom gradu. Naravno, to je i Danin rodni grad, dobro su se poznavale te dve familije i svi su bili happy kada je ovo dvoje mladih stupilo u bračnu zajednicu, jer su i o Dani, a i o Draganu govorili sve najbolje. Ubrzo ovaj par dobija i ćerkicu. Sreći u ovoj porodici nije bilo kraja. Dragan je upravo tada od svoga oca dobio i stan u centru grada. Odmah je u blizini bila i pošta gdje je Dana radila i to je sve nekako funkcionisalo baš kako treba. Dragan je u svom mestu postao istaknuti sportski radnik, radio je u Sportskom savezu, Dana u Telekomu, ćerkica je krenula prvo u zabavište, kasnije i u osnovnu školu i taman kada je sve izgledalo da je sve kako treba, ono cakum pakum, desila se jedna afera. U gradu se pronela vest da se Dragan i Dana razvode. I to ni manje ni više, nego zato što ga je Dana navodno prevarila. Zamislite s kim? Sa svojim direktorom, Radetom. Rade je bio stari radnik ove firme, on je inače rođen u tom istom gradu 1960. godine, bio je oženjen i imao je dvoje odrasle dece. Šta se dešava sada? Afera je uzdrmala to malo mesto. Svi su malte ne gledali kako će da reaguje Dragan. Znali su da je bio u Arkanovim Tigrovima, znali su da je vođa navijača, da ima dobre veze i generalno je bio percipiran kao opasan čovek. Svi su očekivali njegovu reakciju. Međutim, kada ga je kum pitao u kafani: Dragane, šta se ovo dešava? Kaže, sve što se dešava završit će se mirnim putem pred sudom. Ja sa Danom više ne želim da živim. I nažalost, Dragan i Dana posle 10 godina braka te 2006. godine odlučili su da se razvedu. Na kraju krajeva bio je to pravi izbor za Dragana, što je tako postupio. Nije burno reagovao. Najverovatnije da je čuo razne tračeve i priče na njegov račun, u smislu, eto kakav je on Crnogorac, odrekao se časti, svako bi svoju ženu kaznio na ovaj ili na onaj način. Njega je najverovatnije iskvario veliki grad dok je bio gore u Beogradu i on je kamen časti sigurno skinuo i bacio u Dunav ili u Savu. Sada, da li je Dragan zaista taj kamen časti skinuo i bacio u Dunav ili Savu, to je samo znao on, ali lično smatram da je tada ispravno postupio, da nije hteo da ulazi u nikakve sukobe, nikoga se on nije plašio, ponajmanje ne Radeta. Rade jeste bio direktor, jeste sve, ali nije mogao on da parira u nijednom pogledu Draganu. Jer da je Dragan hteo neku osvetu, to bi on odradio. Najverovatnije da je čak i neko od njegovih pajtosa nešto to i predložio Draganu, međutim, on je rekao ne. Sve će se završiti mirnim putem na sudu, a na kraju krajeva imamo i zajedničko dete. I tako je i bilo. Sud je odlučio da ispoštuje odluku ovo
dvoje mladih ljudi i razveo ih je. A što se tiče devojčice koja je u tom trenutku imala 10 godina, ona je pripala majci. Sada šta se dešava sa Radetom i sa njegovom porodicom? Ova afera koja je potresla ovo malo mesto, potresla je i Radetovu porodicu. I njegova žena je tražila razvod. I Rade je prihvatio to. Razveo se od svoje supruge, ostavio je stan, a on prvo je iznajmio drugi stan u koji je prešao prvo on, a kasnije u taj isti stan dovodi i Danu i počinje sa njom da živi. U tom istom stanu dolazi i Danina ćerka koju je imala sa Draganom. U tom trenutku Danina ćerkica ima 10 godina. Ubrzo je Rade posle toga taj stan i kupio, nastavlja i dalje da bude direktor u Telekomu. Dana radi svoj posao koji je imala i postaje Radetova supruga. Sa Radetom je ubrzo posle i zatrudnela i rodila mu je sina. A šta se dešava sa Draganom? Dragan je svoj stan odlučio da posle 18. godine, kada napuni njegova ćerka, pokloni ćerki. I napravio je takav ugovor u sudu, a do tog perioda, dok ne dođe tih 18 godina, on će se, naravno, voditi kao vlasnik stana. Za 18. rođendan to je odlučio da pokloni svojoj ćerki za punoletstvo. Što je po meni malo i nepromišljeno. Trebao je to malo drugačije da uradi. Lepo je kada čovek razmišlja o svojoj deci i kada svoju nekretninu koju ima ostavlja svojoj deci. Ali je po meni nepromišljeno da neko ko ima 18 godina postane vlasnik vaše nekretnine samo zato što ste vi tako odlučili da ga častite za punoletstvo. Lično mislim da još uvek nije zreo da neke odluke donosi ispravno. I može neka odluka da bude ishitrena ili možda iznuđena od strane nekoga. Na kraju krajeva, kada neko ima 18 godina, još uvek nije završio ni školu koju planira, bez obzira što je punoletan, možda nema posao, kako će da plaća račune za taj stan? Vi mu faktički stavljate jedan kamen oko vrata, jedan veliki teret. Sada, drugo je ako taj stan ima i neki lokal, pa on donosi, privređuje, ili je taj stan izdat, kao što se to dešava u velikim gradovima, pa donosi novac i sam sebe otplaćuje. To je neka druga priča. Ali, treba opet da se ta osoba uslovi da ne može tu nekretninu da otuđi bez vaše saglasnosti ili dok ne prođe određeni broj godina, recimo 11 godina, 21, može i 33 godine na kraju krajeva. Vi imate pravo da to tražite pred sudom, kada nekome dajete na poklon neku nekretninu. Međutim, Dragan to nije uradio, on je samo napravio ugovor da posle 18. godine taj stan prelazi u vlasništvo njegove punoletne ćerke, koja će postati punoletna tek za 8 godina, odnosno 2014. godine. Sada, šta se dešava za to vreme? Za to vreme Dragan odlazi u jedan turistički centar na jugu Crne Gore, odnosno na Crnogorskom primorju. I tamo počinje da se bavi trgovinom nekretninama i preduzimačkim poslovima. Dobro je on zarađivao. Kupio je sebi veliki stan. Kupio je sebi ne jedan, nego nekoliko lepih automobila. Firma je dobro radila, imao je veliki broj radnika u firmi. Naravno, bio je još uvek mlad, vođa zvezdinih navijača i dalje je koordinirao u toj priči. Svi su ga znali kao takvog. Ubrzo se i ženi. Dobija i sina. Sve je to bilo super. Kako su njegovi prijatelji govorili, sa ćerkom je bio u dobrim odnosima. Kad god je ćerka mogla, dolazila bi kod njega na primorje. I to sve izgleda super kada se gleda ovako sa strane. Savršeni razvod, ćerkici poklanja stan, odlična komunikacija sa detetom, sve to
je onako kako treba, on je uspeo u životu, otvara firmu, ženi se, dobija dete. Međutim, mi ne znamo za sve te godine šta se sve kuvalo u Draganovoj glavi. Ne znamo. Na kraju krajeva, mi ne znamo, a mnogi nisu ni verovali da se on odrekao onog kamena koji je možda bacio u Dunav ili Savu, a koji se zove čast. Čast u Crnoj Gori. Težak kamen koji pritiska mnoge ljude. Toliko snažno da ih zbog te tradicije nošenja tog kamena nekada odvuče na dno života, a nekada i u totalnu propast. Sada, da vidimo šta se dešava u Draganovom životu, kako on pliva, da li sa tim kamenom ili bez njega. On je plivao snažno, kraul, muški. Međutim, oni koji su ga znali govorili su da je uvek osjećao u dubini duše neku mržnju prema Radetu i da sa njim ima neke neraščišćene račune. Kad se to gleda iz muške perspektive, Rade je bio alfa mužjak u Draganovom rodnom gradu. Zašto? Bio je direktor najuglednije firme u tom trenutku. Telekom nije bilo koja firma, ona je svuda u top 3 firme, gdje god da se nalazi u bilo kom gradu. On je mogao da bira ženu koju hoće. Žene vole uspešne muškarce i vole moćne muškarce. To se desilo i u ovom slučaju i Dragan je strašno mrzeo što se našao u drugom planu u odnosu na Radeta. I što je njegova supruga izabrala Radeta bez obzira što je on stariji. Dragan je govorio, eto, nema veze što sam ja bio u Arkanovim Tigrovima, što me poštuju klinci iz cele bivše Jugoslavije, nema veze što sam vođa zvezdinih navijača iz Crne Gore, sve je to palo u vodu, ona je izabrala direktora firme. Međutim, kad tad ja ću da ojačam i bit ću moćniji od Radeta. Sada, kada gledamo sa neke druge strane, možda je i ova Draganova motivacija da otvori preduzeće, možda je zapravo želja da Dragan postane direktor, pa makar i neke male firme. I on možda sada za sebe kaže, pa okej, i ja sam sada direktor. Na kraju krajeva, tako i jeste. I Dragan je lepo živeo od tog svog posla. I možda je i ta lepa mlada žena koja se udala za njega upravo odlučila, pa udaću se za direktora ove preduzimačke firme. Možda je upravo to taj rebus. Možda je i nju neko voleo. Ali je ona između tamo nekog i Dragana izabrala direktora. Sada, zašto Dragan nije sa te tačke gledišta uporedio svoju situaciju od pre 10 godina i zašto nije sada ovu ženu uporedio sa svojom suprugom? I onda da kaže, ok, razumem zašto se moja bivša žena udala za direktora. Žene vole moćne i uspešne muškarce. Sada, to se nije desilo, Dragan to nije tako gledao. On je i dalje dolazio u svoje mesto, obilazio je on stan svoje ćerke. Kada je došao 18. rođendan, taj stan joj je i poklonio, kako je i obećao prilikom razvoda, i ćerka je kao punoletno lice imala pravo da raspolaže sa tom nekretninom. Na kraju krajeva tako se i ispostavilo. Sada, sve je to lepo što se pričalo da Dragan komunicira sa svojom ćerkom kako treba. Međutim, nije mi tu nešto jasno. Da li je, recimo, njegova ćerkica njemu prenosila šta, recimo, njegova mama priča sa očuhom u vezi Dragana? Da li je njegova ćerkica njemu prenosila neke stvari kako komunicira očuh sa njom? Da li je nekada opsovao? Da li je nekada nešto uvredio? Da li je nekada vikao na nju? Da li je zapravo majka tražila od ćerke nešto da uradi u smislu nekih važnih odluka, koju, recimo, školu da upiše? Da li je insistirala, sine, upiši tu i tu školu? Da li je ćerka pitala oca, tata, šta misliš, da li ja treba da upišem
recimo srednju medicinsku školu. Ne znam da li je Dragan imao takvu zdravu komunikaciju sa svojim detetom. Mislim da nije. Jer da je imao zdravu komunikaciju, znao bi da možda njegova bivša žena sa sadašnjim mužem manipuliše njegovom ćerkom. U kom smislu? Pa u smislu, sine, šta će tebi onaj stan koji ti je tata ostavio, ajde prodaj ga, treba da završimo ovo, posle ćemo mi tebi da kupimo neki bolji stan, recimo možda dole u Primorju ili u Podgorici, gdje god budeš želela. Sada, šta se dešava? Dešava se to da ćerka bez znanja oca prodaje tu nekretninu i da novac daje upravo svojoj mami, koja je, pretpostavljam, taj novac ustupila suprugu Radetu, koji je u međuvremenu postao i predsednik fudbalskog kluba u svom mestu. I sada, to je ono staro pravilo koje je rekao Berlusconi, ako želiš da uništiš najbogatijeg čoveka, a prijatelj ti je, samo mu predloži da kupi fudbalski klub. Ne u smislu da se bavi ovim sportom, recimo košarka, hokej ili šta ja znam, fudbalski klub. Jer kako je govorio Berlusconi, fudbalski klub je crna rupa za novac i koliko god da imaš para, on to sve usisa i na kraju ostaneš puki siromah. Da li se to možda desilo Radetu? Da li je on ušao u neke menadžerske dilove u smislu nekih fudbalskih transakcija? Možda je trebao da zakrpi neku sitnu rupu, ne tu veliku crnu rupu, nju je nemoguće zakrpiti, nego neku sitnu pukotinu sa možda recimo 50-60 hiljada eura, za koliko je otprilike prodat taj stan, pretpostavljam. Možda i za neku veću lovu je prodat, ali koliko god da je uzeta lova za taj stan, ona nije mogla da pokrije neke finansijske troškove očigledno u ovoj porodici. I šta se dešava? Vest o tome da je Draganova ćerka prodala stan stigla je i do Primorja, odnosno i Dragan je čuo tu priču, odlazi za svoje mesto na severu Crne Gore, poziva svoju ćerku da se vide u jednom kafeu tu u gradu, ona dolazi, kaže: ćero, kako je stan, da li si nešto sređivala, hoće tata da pogleda stan, kaže: tata, mi smo prodali stan. Kako si to mogla da uradiš? Pa morala sam. To je pokazivanju njegovih prijatelja, Draganovih prijatelja. Kaže: morala sam jer je očuh to insistirao, a na kraju krajeva i majka. Oni su me prisiljavali na to. Sada, Dragan ne proverava da li je to tako bilo, nije bilo tako. Ako je bilo tako, zašto je bilo tako? Ako se sve to desilo, ajde da vidimo kako najbezbolnije da rešimo tu priču, ako možemo da je rešimo, u smislu, ćero, da vidimo šta ćemo sada sa tobom. Ili da je jednostavno rekao: dobro, ćerko, ti si sada punoletna, ispala si glupa po tatinom mišljenju, ali to je tvoj izbor. Želim ti sve najbolje u životu, javi mi se uvek kao i dosad, možeš kod tate da letuješ, ali kao što si i upoznata, tata sada ima drugu porodicu, imam i druge obaveze. Uvek ću te voleti, tu sam da pomognem koliko mogu, ali verujem da neću skoro biti u mogućnosti da ti recimo priuštim neki novi stan. I trebao je da se vrati za Primorje. Međutim, šta radi Dragan? U njemu je proključao bes. I to najverovatnije onaj stari bes koji je u njemu tinjao već 10 godina. Nije bilo nikakvog ventila da izbije to iz njega. On je onako besan otišao do fudbalskog stadiona u gradu, jer je znao da će tamo pronaći Radeta, jer zapravo on je postao predsednik tog fudbalskog kluba, i znao je da se upravo u tom periodu renovira stadion, odnosno postavljaju se stolice i prave neke nove tribine. Odlazi Dragan sa svojim džipom, parkira ispred, tu su bili i neki novi radnici koji su počeli da rade na stadionu, ali svi su oni znali Dragana, javili su mu se. Pitao je Dragan da li je direktor tu, jeste. Kada ga je Rade video, pitao ga je kojim dobrom, kaže nije dobro,
došao sam da te pitam zašto ste prevarili moju ćerku u vezi prodaje stana. Dragan je rekao, na kraju krajeva taj stan je moja očevina i ja sam dao taj stan svome detetu. Rade je rekao, pa vidi Dragane, to dete je odraslo kod mene u stanu, ja sam finansirao njegovo odrastanje, školovanje, brinuo o njemu, to što je ona prodala stan, možda je ispala glupa, ali na kraju krajeva ona je punoletna, ima i majku. To je Dragana strašno uvredio, rekao je, dobro, rešit ćemo ovo za koji dan. Otišao je nazad na Primorje, otišao je do svoga stana, ne da bi tamo ostao duže ili da bi rešavao neke poslove, otišao je da uzme oružje. Uzeo je pištolj i uzeo je automatsku pušku i vratio se nazad u svoje rodno mesto. Bio je 19. april. Negde oko 20 časova dolazi do ulaza u stadion, tamo je parkirao auto i čekao je, gledao je, znači sedao je u džipu i čekao je trenutak kada će da se pojavi Rade, jer je znao da Rade treba da dođe uveče, da pregleda šta su uradili majstori tog dana, da im da zadatak šta treba da rade sutra i naravno da porazgovara sa portirima koji ostaju da rade noćnu smenu, njih dvojica. I u tom trenutku, dok je on sve to razmišljao u svojoj glavi šta treba on da uradi kad se pojavi Rade, pojavljuje se Rade, dolazi svojim automobilom, parkira 20 metara na parkingu udaljen od Draganovog automobila, nije ni registrovao da je tu zapravo Dragan, izlazi i kreće ka ulazu u stadion. Dragan u tom trenutku izlazi sa automatskom puškom, repetira i kaže, došao sam da završimo onu priču od danas. Okreće se Rade, vidi da ovaj ide ka njemu sa automatskom puškom, shvatio je da je vrag odneo šalu, počinje da trči, da što pre uđe u stadion i da nađe neki zaklon. Međutim, sasekao ga je rafal. Rade je pao, pogođen sa 4 metka u leđa. Odmah je pritrčalo i obezbeđenje, nastala je velika gužva, neko je pucao u vazduh iz pištolja, pretpostavljam neko od portira, znači nije pucao ka Draganu, nego u vazduh, da mu stavi do znanja da i oni imaju oružje. I Dragan kada je čuo te pucnje i kada je video da ide velika gomila radnika i 2 portira ka ranjenom Radetu, odlučio je da ne puca na njih, nego da ode i da završi ono što je imao u planu. A šta je imao u planu? Seda u svoj džip i odlazi ka centru grada, ka naselju koje se i zove Centar, odnosno Varoš. I odlazi do stana upravo ranjenog Radeta i njegove bivše žene. Dolazi do ulaznih vrata, zvoni i Dana dolazi do vrata i vidi ispred Dragana sa oružjem. Da li ona mobilnim telefonom odmah pozvala policiju ili ne, ja to sada ne znam, ali ono što znam, odmah je viknula deci da izađu na terasu. U stanu je bila Danina i Draganova ćerka, ona je uhvatila za ruku 10-godišnjeg brata i izvela ga je na terasu stana. U tom trenutku Dragan puca u bravu blindiranih vrata. Od siline metaka raznosi bravu blindiranih vrata, Dragan nogom udara ista, ulazi u stan i odmah u dnevnom boravku video je svoju bivšu ženu Danu. Odmah ju je sasekao rafalom. Čuo je samo vrisak svoje ćerke i Daninog sina sa terase. Okrenuo se, izašao je iz stana, otrčao je do svog džipa i otišao u nepoznatom pravcu. Odmah je došla u stan i hitna pomoć i policija, jer znali su, čim ih je neko nazvao, da se čuje pucnjava, znali su da je to Dragan
završio drugi deo priče. Kako je rekao jedan policajac, bili smo presrećni u toj nesreći kada smo videli živu decu, odnosno 20-godišnju devojku i 10-godišnjeg dečaka. Što se tiče Dragana, kreće odmah potera. Znali su da je naoružan i da je opasan, jer na kraju krajeva ima i ratničko iskustvo. Odmah je pozvana specijalna policija iz Podgorice i SAI iz tog ministarstva policije iz Podgorice stiže helikopterima. Stižu na sever Crne Gore i kreće potera za Draganom. U jednom selu blizu crnogorsko-srpske granice pronalaze Draganov džip. Svi su pomislili da je on pešice prešao granicu i otišao u Srbiju. Znali su da u Srbiji Dragan ima dobre jatačke veze i da može u jednom gradu kakav je Beograd da se skriva godinama. Da zna hiljade i hiljade tih navijača sa kojima je bio u bratskim odnosima i na kraju krajeva znao je i svoje drugove sa fronta, odnosno iz jedinice koja se zvala Tigrovi. Znali su da oni jedan drugog ne izdaju i da će ga sigurno skrivati onoliko koliko bude potrebno. Neki od specijalaca su i odahnuli. Rekli su, daleko mu lepa kuća, javit ćemo kolegama iz Srbije, neka ga traže po poternici, jer je izvršio dvostruko ubistvo. I neka tamo rade s njim šta hoće, ako ga uhvate, isporučit će ga. A onda ćemo mu suditi. Međutim, to olakšanje trajalo je samo jedan dan. Jer već sutra dan je neko dojavio da je video Dragana u jednom naselju koje je puno napuštenih kuća, kako ulazi u jednu od istih, da nosi veliki borbeni ranac i da ima automatsku pušku. Specijalcima je tačno javljeno o kojoj je kući reč i došlo je njih na desetine, opkolili su tu kuću i počeli su pregovori. Pregovori u smislu Draganove predaje. Međutim, Dragan nije imao nameru da se preda, rekao im da ne prilaze ili će da puca. Pregovori su trajali od 10 časova prepodne pa do 20 uveče. U 20:30 časova policija je ispalila suzavac. Ubacili su suzavac u ovu kuću. Da li je u međuvremenu bilo i neko puškaranje između specijalaca i Dragana? Neki kažu da jeste, to je potvrdio i ministar crnogorske policije. Međutim, neki Draganovi prijatelji kažu da Dragan nije pucao na crnogorsku policiju, odnosno na crnogorski SAI. Sada, po njihovoj priči kažu da je Dragan bio ranjen u ruku i nogu. Kako su oni mogli da rane Dragana u ruku i nogu ako nije bilo međusobne razmene vatre? Bilo kako bilo, ubačen je suzavac, specijalci su sa maskama upali unutra, naravno i sa pancirima, došlo je do pucnjave i Dragan je likvidiran. Kako je kasnije objavio crnogorski ministar policije, SAI je postupio samo po zakonu. Nije prekršio svoja ovlašćenja ni po jednoj tački. Međutim, u javnosti i na mnogim portalima vodile su se mnoge javne rasprave u vezi ovog događaja, jer su mnogi smatrali da je SAI prekoračio svoja ovlašćenja i da nisu trebali da likvidiraju Dragana. Trebali su da budu samo uporniji oko pregovora i ubeđivanja da se isti preda. Sada, verovati portalima ili verovati MUP-u, na kraju krajeva tužilaštvo prihvata ono što im servira policija. I tako je i bilo. I tužilaštvo Crne Gore je reklo da nije bilo prekoračenja ovlašćenja. Urađen je uviđaj, telo je poslato na obdukciju, posle obdukcije predato je porodici zbog sahrane. U međuvremenu, dan pre Draganove sahrane, obavljena je u istom tom mestu, na lokalnom groblju, i sahrana ubijenog bračnog para, odnosno Radeta i Dane. Oni su sahranjeni uz
ogroman broj ljudi, bila je to velika sahrana, sveštenik je održao opelo, održani su i govori, svi su bili tužni i nesrećni. Na toj sahrani bila su i njihova deca, i iz prvog i iz drugog braka. 2 dana posle toga, isto na tom groblju, bila je i Draganova sahrana. To mesto nije do tada imalo tako veliku sahranu. Svi to tako kažu, što je i normalno, jer Dragan je bio vođa zvezdinih navijača. Kao što sam rekao, organizovano su autobusima došli i iz Beograda. Bilo je par hiljada ljudi na toj sahrani. Svi su bili tužni i ispratili su Dragana kao svog brata na onaj svet. Sada, mnogi će reći, eto, on je bio isprovociran postupkom očuha i bivše žene, što su prisilili nesrećnu devojku da proda stan. Tu je eksplodirao i uradio je nešto. Ja kažem, uradio je nešto strašno što nije smeo. Zašto? Nije samo on uništio život svoje bivše žene i svog možda suparnika, kako je Radeta doživljavao. Uništio je život i svoj, jer stradao je i on od policije, i na kraju krajeva unesrećio je nekoliko porodica. Nije trebao da se vraća u svoje mesto. Trebao je da ode na Primorje, kako je i otišao, i da nastavi život sa svojom novom porodicom i da se bavi poslom kojim se bavio, i to veoma uspešno. Trebao je na kraju krajeva da pozove i svoju ćerku, kada ohladi glavu od besa, da pozove svoju ćerku i da kaže: ćerko, ako te oni maltretiraju, dođi da živiš kod tate. Tata će ti obezbediti sve ono što može da ti pruži, pružit će, i na kraju krajeva ti nisi tikva bez korena. Da je to uradio, bili bi živi svo troje i ova priča večeras ne bi bila pričana. Zato, dragi prijatelji, treba da vam ova priča bude pouka, da ništa ne rešavate brzo, u jarosti i zbog nekih neraščišćenih računa iz prošlosti. Povucite ručnu. Prvo vidite gde se nalazite u ovom trenutku i šta dobijate, a šta gubite ako uradite to što ste zamislili na brzinu. U najboljem slučaju možete da dobijete doživotni zatvor ili 40 godina zatvora sa dobrim advokatom. A u najgorem da izgubite i vi svoj život, kao što se i desilo sa Draganom. Zbog svega ovoga što je uradio ovako nepromišljeno, i njegova deca su ostala neobezbeđena. Ne samo ćerka, nego i sin. Jer na kraju krajeva i ta firma na Primorju bez Dragana, ona ne postoji i ugasila se, naravno. I tu su mnogi ljudi ostali bez posla. A što je najgore, Draganov sin i Draganova ćerka ostali su bez oca i ostali su bez prihoda koji bi možda im omogućio i mnogo bolje školovanje i svašta nešto. A osim toga, Dragan je imao mladu ženu koja bi mu možda rodila i još dece. Izgubio je mnogo Dragan. Uništio je jednu porodicu, urezao je u sećanje svojoj ćerki i sinu svoje bivše žene, urezao je jedan strašan događaj koji će pamtiti celog života i bit će zapamćen kao loš otac. Zato pustite te priče. U Crnoj Gori se neke stvari rade zbog kamena koji se zove čast. Najveća je čast kada budete stari ljudi i kada priđu vaši unuci i kažu: deda, tata nam je rekao ili mama nam je rekla da si bio ekstra dobar otac. A vi onda zasučete brkove, zapalite cigare i kažete: deco, ajde pustite sada dedu da deda odgleda čudne priče onog brace Zdravkovića, koji vas pozdravlja do sledeće emisije i želi vam svako dobro, sa željom da vam
ova emisija ostane upamćena i bude na nauk. Pozdravljam vas.